sve umetničke duše, najpre estetike i slikare. Evo zašto slikare. Da sam slikar. Da sam slikar. Naslikao bih odraz duše i miris cveta. Utkao bih te u pramenove duge, ovekovečio tvoj pogled. Pripravio bih ti postelju na oblač, stoličio te na konju punokrvnome, da sam slikar. Naselio bih sva sazvežđe u tvoj osmeh, ugravirao tvoj lik na srebrnom novčiću. Ali ja sam samo pesnik, jedino rečju pokušavam da udahnem život u delo umetničko i prosledim ga kroz kapiju vremena